šta mislite o ovim poskupljenjima najavljenim za 1. oktobar? Pa ne verujem da će biti tako nešto opasno. Ne verujem, znači mi smo uvek izdržili smo kao narodi i sve izdržimo, znači bilo koje poskupljenje ništa nam ne može, mislim, nešto pojeftini, nešto poskupi, tako i ipak smo onako, živimo i dalje. Mi smo ljudi radnici, mi to ne obraćamo toliko pažnju koliko je skupo, koliko je, samo da ga ima. Mi ne znamo toliko matematiku da vodimo evidenciju. Za nas dan dođe, dan prođe. Nije dobro zato što treba da živimo, a ako ne povećaju ni penzije, ni plate, ni ništa, šta da radimo? Od čega da živimo? Od vazduha se ne živi, evo deca već. Treba ta deca da jedu, da piju, da se obuču, da se školuju. Teško nama penzionerima. Šta drugo da kaže? Male penzije, znali se ko kako zna i ume. O tome sam uplašena, o tim cenama, verujte, uplašena. Ja sam poslanar, jako sam radila 35 godina, imam neku penziju, ali se bojimo to poskupljenje, neće se moći izaći na kraj. U zavod povećavaju penzije ili neke plate, kad to sve poskupi, ja sutra to ne mogu da kupim, u zavod. Uzalud mi poveća, koliko, 10, 20, kad je to sve poskupilo, kako ćemo struju sada da platimo suviše mnogo to skupo? Za naš malo niži standard možda, za ovi što imaju dobre plate, što za nje oni možu da izađu na kraj, ali mi ne možemo. Ne možemo se lečiti zato što je stalno poskupljeno. Znači struja, hrana, onda to gorivo, to ne bi trebalo da ima neka zaštita, ne zaštita, nego da se malo zaista vodi računa na netoliko poskupljenje. Oni povećavaju plate i penziju, ali povećavaju sve to i to ništa stoji si dalje tako. Po meni je to nikakav korak napred. Ja mogu da živim i sa te 35.000 ili ne, 500.000.